U toku posljednje igre Istine, naredno pitanje postavio Dejan Dragović, Milani, Mimi Šarac. Rekao sam Aleksandre da pita koga bi Gruja poveo na letovanje, ti si rekla tebe. Kako možeš posle svega da se sprdaš sa tim kada si rekla da je psihopata, pitao je Dejan. Ja sam to rekla na kontu njegove rečenice kada smo ulazili na vrata, on je rekao zamalo da sam ja pobedio. A on me je pitao da li bi išla sa njim na putovanje, rekla je Mima.